u nastavku malo pričamo o rekreativnom sportu, malo spoje rekreacije i profesionalnog bavljenja. Kada je prvenstvo Vojvodine u bench pressu, pitanje tu i teretana i naravno sve te aktivnosti van nastavnja gde je sport i briga o zdravlju vrlo važna. I naš prethodni gost, gospodin Đorđević, takođe vodi računa i redovno trenira i svakako će ga verovatno interesovati i ovo takmičenje koje je Vojvodini bench pressu, koje će biti održano za vikend u Somboru. Svoje predstavnike imaće i Bačka Palanka i to je odličan povod da još jednom odemo kod našeg Miroslava Karanovića, da mi sada uživo u Bačku Palanku. I evo, Miroslave, da čujemo koliko se meštana Bačke Palanke takmiči u subotu u Somboru u bench pressu. Miro, četiri predstavnika imaće Bačka Palanka u subotu u Somboru. Ovde je Ognjen Karanović, on je državni prvak u bench pressu. Ognjene, dobro jutro, hvala što govoriš za RTV. Da li si spreman? Evo, za dva dana je to važno takmičenje. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Tako je, u subotu nas očekuje prvenstvo Vojvodine koje će držati u Somboru. Iz Bačke Palanke nastupaće četiri takmičara. Jedan od četiri takmičara bit ću ja, nastupaću u kategoriji do 105 kg. To je jedna poprilično kategorija među jačima. Svi su podjednako momci, jaki, fizički. Očekujem da ću biti među prva tri mesta i osvojiti neku medalju. Ti si u top formi. Kako su tekle te pripreme pred ovo takmičenje i inače kad su važna takmičenja, kako se pripremaš? Tako je. Priprema je tekla vrlo jako. Pripreme su trajale oko neka dva meseca. 5 do 6 puta nedeljno su bili intenzivni treninzi sa jednim danom pauze. Evo, ovde je i Zoran Zec, trener. Dobro jutro, hvala i vama. Kakav je Ognjen na treninzima kada su ova važna takmičenja? Jel trema, euforija? Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Ognjen je, pravo je zadovoljstvo raditi sa njim, moram da priznam. I kao što je on i rekao, iza nas su dva meseca intenzivnih treninga gde smo imali jedan dan pauze u toku nedelje, gde smo poslednju nedelju, da kažem, odmorili, da dođem do svežine i da dođemo do te neke top forme, da bude najsvežiji, odnosno najjači baš u subotu kada je takmičenje u Somboru. Tako da pravo je zadovoljstvo raditi sa njim. On je već pokazao da je pravi šampion, samo je nastavio u tom ritmu i idemo u Sombor po zlatnu medalju i ništa drugo ne dolazi u obzir. Siguran sam da smo na pravom putu i da konkurišemo sigurno za zlatnu medalju. Ono što sledi nakon ovog prvenstva Vojvodine, to su državna takmičenja? Tako je. Državno prvenstvo nas očekuje 8. juna u Svilajncu. Tu se očekuje još veći broj takmičara iz cele Srbije i sada će da krenu pripreme za to novo takmičenje koje će nas držati u junu. Pa očekujemo neko obaranje rekorda i vidjet ćemo. Sad, uslovi u kojima treniraš, mi smo ovde u centru gde možete praktično 24 sata da koristite ovaj prostor. Tako je. Ovo je jedini fitness centar u Bačkoj Palanci gde vežbači mogu da dođu 24 časa da vežbaju i samim tim objekat je uredan, čist, sve nove sprave imaju i tako. Tako važne nastupe i takmičenja, sigurno da nema izlaženja, nema nekih, da kažem, druženja mimo onog sportskog druženja, je li tako, kada su treninzi priprema? Tako, za ovaj sport treba da se odmara dosta, pošto su treninzi veoma jaki, naporni, onda treba da bude i dovoljan dan pauze. Dovoljno sna, zdrava ishrana? Naravno, to ishrana mora da se pridržava, proteini, vitamini i suplementi. Baš i hvala puno i mnogo sreće u subotu i na svim narednim takmičenjima. Dakle, Ognjen Karanović, državni prvak u bench pressu, govorio je za RTV. On u subotu nastupa na prvenstvu Vojvodine koje se održava, kao što rekli smo, u Somboru. Miro, Milenko.
Hvala ti, Mihi, na novim informacijama i puno sreće tvojim sagovornicima.